Dobro veče. Danas je ponedeljak i ja sam bukvalno pred blažim slomom zato što je Mac dodala nagrada sreda i četvrtak. Za sredu nemam apsolutno nikakav problem, međutim za četvrtak, kao kosi mi se muzika, u četvrtak su inače Voyage de Veto noće bla bla truć, i kosi mi se kao, ok, red carpet, sve legitimno, meni se ne ide u nekoj haljinetini. U sredu idem u haljini, jako je lepa Jovanina crna, vidjet ćete. Ali kao u četvrtak bi ja pre nešto kao cool, ali opet sa druge strane, red carpet je. Meni se za tu muziku ide u ravnom. I pri tome ima dress code. Sreda je crno, četvrtak je belo. Ja inače kao ne volim da nosim belo. I ne znam, evo ne znam. Znači, stiže mi neko odelo u sredu. Anastasija je iz fazona, to mora da pršti, da gori, da bude glam. Jovana ima neku belu haljinu s nekim perijem, s nekim plaštom, ali meni to stvarno nije za četvrtak. Tako da sada idem da se nađem sa Vanjom Pantin, da vidimo da li ona ima neku ideju za mene i neko rešenje, jer sam ja potpuno, ono, nemam predstavu. Pogledala sam profile svih mogućih dizajnera, čula sam se sa svim mogućim dizajnerima, tako da, vidjet ćemo šta će od svega toga da ispadne. Sutra sam zakazala spray tan, imam nokte u sredu, pošto sam ih naravno pojela. Gago, izvini ako ovo gledaš. I evo, idemo u Belu reku, ja nisam ni gladna, ali Vanja očigledno jeste, tako da, vidjet ćemo. Vanja koja gleda TikTok da smo noći i ja u vezi. Šokirana! Faca priceless. Jesi bila s njim malo pre? Jesi bila s mojim novim dečkom? Bila sam na stage-u, da. Eto, Vanja je na stage-u s njima, ne ja, tako da mislite o tome. Znači, Srđan skinuo je, hvala Bogu, ali ima neke kreativne ispade koji ne. Dobro je raspoložen i ovdje nas sve mršika i maltretira. Moj moto danas je if I were a boy. Nije me gotova frizura, očigledno. Dobro večer svima! Neočekivano društvo kod mene u stanu, naručujemo McDonald's, razmatramo da li da snimamo mukbang, ali idemo redom. Ta-na-na-na! Jo, drama! Vlada je u frižideru. Vidim da sam jedan nabracio. Da, imamo Survivor Edition, Jovi Tomi. Ja nisam glasala za Mac, da se razumela. Gospodica. Ja sam na podu, pošto gospođa nema gdje da se sedu. Da, i naravno Jay. Daj mi. Koji se igra sa igračkom Aspen, ko će biti Jay. Pa kao i naravno Jay, pa kao i naravno Aspen. Tako da, možda ćemo imati jedan mali mukbang u ovom vlogu. I to vam je to. Neočekivana ekipa. Ali eto. Šta voliš? Šta si naručio? Spajsić od 9 komada, a u meni... Naručio nam kutiju od 20. Ja bi meni pojela. On ne voli da deli. To je isto istina. Dobro, onda uzmi 9 i 12. Nema 12. Jel nema? Ne. Ima 6 i 9. 6, 9, 20. Onda uzmi od 20, pa ćemo... Svi ćemo mi to malo načačujemo. Ja dam samo onima koji meni daju. Ne štedi se u ovoj kući. Ti bi preživjela na Survivoru top. Ja? Da. Ja sam jako želela da se prijavim kad sam tipa pre 4-5 godina. Pa to je bukvalno jedini reality kao u kojem bi ja voljela da budem. Ali... On se krije, on je otišao. Da. Ali... kao, bukvalno nije mi se svidjelo ova godina. Koji ćete umati? Nije mi to bilo to. Bukvalno ono što sam ja gledala nije bilo to. Baš sam se razočarala i to igre su... Koji ćeš to? Evo, Pavla, Kana, sad se stavila sam ti. Hoću i barbecue. I barbecue i sveće. Znači dodaš samo barbecue. Doda od 20. Sam dodao, samo dodaj još barbecue. I moram i pomfrit. Jedna čeka. I hoću neku pizzu. Šta ćete da pijete, ljudi?
Ja sam se poslužio. A što nisi poslužio i drugi? A imaš ti alkohola ili ne baš? Imam. Donela Jovan, ima hladno belo vino. Jo, idealno, iskreno. Ovo je veće kako sam poželjio. Ja alkoholika nisi da ubija. Trojka sa Ane Bekute ili ti Nede ukraden. Ljudi, Jovana koja je mrtva, hladna. Ajde, prepričaj šta si rekla, molim te. U mojoj odbrano, vi svi koji me pratite znate da ja ne pijem. Anastasija je krivo što sam ja to već pila. Vidi sad ja krivo da pijem. Ja sam popila dva Baileysa, nisam pila 6 mjeseci, ja sam se fljusula. Alo, ove dva Baileysa, da. Ja nisam pila 6 mjeseci, kap alkohola sam stavila u sebe. Ja dva. I ona je gospođica konobaru rekla, ajmo gin tonic, ajmo gin tonic. I mi smo onda otišli lovaši, ja sam bila ubeđena da peva Ana Bekuta. To što je bila ne da ukrade. Šta? Ja bi gin. Pa, ali nema toni. Ja bi gin isto. Možemo da naručimo. Pa radnje ispod. Pa, ako vas ne mrazi, radi. Koliko je sati? Radi do 10. Ajde, Marić. Sada je bilo zatvoreno. Ma, radi, pre 100%. Zvidno što je samo ti na slici. Da. Ja to jako volim. Ja možem sirok vodku da pijemo. Od vanile. Fuj. Od vanile. Mini bić. Da rešimo situaciju. Ne, dužno je. Marko, uzeo Jovanin telefon. I reaktovao nas na highlight story od pre 100 godina. I prije 8 tjedana objavljala. No, izvini, ali mene nije bi dobro. Joj, ovo je naj... Vidi, gotovo, gotovo. Izvini, dužo, nije ovo dobro. Odmah ga blokiraj, taman. Nije pan sandosak. A ne, brojte, isto još gori pred nekom sandosak. Nije, zato što kome izlaze notifikacije. Izlaze sigurno sve koje ti pravi. Ne, ne, nego ako vam se nego je odmah mu odgovor i neće ni skontati. Ne, neće ništa. Da, samo... Sad odgovori, sad odbrzo. Kupila sam još jedne naočare za sunce, ako mi nije bilo dovoljno. Ljudi, ova nova igrica koju igram po ceo Božji dan zove se Dice Dreams i poenta je da sagradite vaše kraljevstvo. Možete da napadate druga kraljevstva, da kradete od njih, da igrate raznorazne igrice. Ostavljam vam link za download dole i javite mi vaše reakcije. I evo ovdje vidite kako igrica otprilike izgleda. Ovdje krademo iz tuđeg kraljevstva. I poenta je da dođete do kraja i ne biste li duplirali pobedu, tako da to smo mi ovdje i uradili. A ovdje sada gradim ponovo svoje kraljevstvo koje su mi porušili jer 2 dana nisam ušla u igricu. Tako da morate ponovo da uložite pare i ponovo da izgradite sve, ali prezabavno je. Dobar dan. Ja oka sklopila nisam bukvalno sinoć, ja ne znam. Znači, u 3:30 sam sve pogasila i bila sam iz fazona moraš da spavaš. Zaspala sam... Pola 7, a na sve to kad sam zaspala, sam, znači ono kad sanjate i sve vrijeme vam deluje da ste budni, to se meni desilo, pritom sam imala bukvalno noćnu moru, ali dobro, tako da raspoloženje mi nije baš najbolje. Uglavnom idem da uradim nokte i sa Anastasijom krećem za Zagreb jer je večeras VIP žurka Saša Matić peva. Tako da jako se radujemo, ali znači moram sebi da dođem bukvalno i za početak da nađem parking, a moram i do kuće da se vratim što nisam planirala što su mi sve stvari ovde, jer sam zaboravila haljinu u slučaju da mi outfit nešto ne funkcioniše, da imam rezervu. Tako da moram da se vratim do kuće i javljam vam se malčice kasnije. Mora cela. I dobar dan, prešli smo granicu, moj odabrani saputnik. Ej, isti, mi smo bukvalno jedna osoba, to nije kamera, znači kamera je ovolika, bukvalno. Prešli smo granicu, niko nema kazne, niko nema poternicu, dobre smo. Bile smo zabrinute za sekund, ali... No mi bismo to na šaru. Realno, rešile bismo nekako. Tako da, idemo, stižemo i gdje ćemo sutra završiti i vidjet ćemo. Ali svakako vam se javljamo kada stignemo. Čekaj da preživimo noć. Upravo. Upravo. Ljudi, stigli smo. Hotel je
presladak, još nisam spavala ovde. Ali... Anastasija u transu što je soba u bojama. Jako mi je slatko, jako sam zadovoljna. Nego imamo ovaj, ne radi iz nekog razloga room service, tako da gladne smo, pregladne. A dobili smo kladicu. Hoćeš? Vidi, životinsko carstvo. Životinsko carstvo, dobro. Jo, vidi, imam 5 notifikacije, možda me neko želi. E, ali tako smo prizvali neke ljude danas, da, znači, Anastasija spominje nešto, 3 sekunde kasnije meni stiže video od osobe, jako smo se smeli. Tako da, idemo da vidimo šta ćemo da jedemo. I... Svetlo za slikanje, ponovno... Ja sam htela i bilo mi je prazno i bila sam iz fazona, ja znam ko ima. Ponela sam svetlo, ponela sam malo analogni aparat za uspomene, ponela sam vam aparat za slikanje, ponela sam vlog kameru. Šta ti je influencerka? Ja mislim da sve... A ja samo s ovom kamericom krenula. Ja mislim da sve za razliku od tebe. I outfit gotov. To bi bilo to, onda smo da se slikamo i idemo, žurimo, kasnimo. Ja sam zela ti kažem da jesi krenula kad se nisam slikala. Ne, idemo sad se slikamo. Anastasija mi je napravila frizuru, zabranila mi je punđu, pošto je ljubomorna na moju količinu kose i rekla da moram da je pokažem. A ovo je inače sve moja kosa. Ajde, reci još koji put. Što si ljubomorna? Reci još koji put. Da si... Zloba će te pojesti! Opet će tebi kose danas. Pomeri se s mesta, đubre! Radilo se na ovome. Jutro ide odlično, odlično. Znači svaki dan stavljam pegice, ovo u životu nisam uradila. Ali ajde lice, lice nema veze. Majica, jedna jedina koju imam. Ne, Zara. Zara, prava Zara. Sad je sve ono za 5 dinara, tako da je to okej. Okay. Znači, možemo. Strašno. Ljudi, mi se pakujemo, idemo za Veneciju. Neplanirano, ali što da ne, tu smo blizu smo, moramo stanemo i u Sloveniji, tako da putešestvije idu, ali pre toga idemo na doručak. I sad pravo dobro jutro, evo nas u centru, idemo da pojedemo nešto i da kupimo neku majicu, trenerku, ne znam, ni ja više sam. Svi islekle ove. Znači, prljava sam kao, a pri tome ovo uopšte nisam nosila sinoć, ali nema veze. Prelep Zagreb. No, tamo. Kodemo, dobro. Prelep je bučni tramvaj. Sve je prelepo. Sve je prelepo. Ja bez jakne jer mi se ne uklapa uz outfit. I to je prelepo. I eto. Napravi i meni content, a malo volete moji followeri jako. Volim i ja. Ćao svima. Ćao svima. Sve sam izgradila preko tvojih, čao svima. Plati, plati, dečko, daj pare. Daj pare, ne. Je bila lipa sinoć. Jest. Da, jest. I bila si jako lijepa sinoć. Hvala. I snimala si se stalno. Da. Šta je ja ništa, pjeva, ja story jedan sad. Ali vidi, ajde što se ja snimam, nego što Anastasija se čuje na snimcima. Ona u svakoj. Zato što se ja ne znam. Moj close friend je eksplodirao sinoć. Znači, kad se izlazi, zlatno pravilo je da se ne snima ništa. Pa ti sve snimala. Ja sam snimala. Ja izađem da bi okačila na close. Ja i kad sam kući, ja okačim na close. Ja ne želim da neko kači snimke iz ilozaka. To je Sandvič za put. Nisam baš vešta u ovome, ali crveno. Da, je, sad je. A kako ću ja to sad? Ja, bukvalno, ja sam... Kaj naša ruda? Redom. I konačno smo krenule. Najviše na svetu volim ovakve sapotnike koji samo krenu i kao gde završimo, završilo smo. Bukvalno. Sutra smo završili u Beogradu. Vidjet ćemo.
Vidjet ćemo, nikad se ne zna. Ostavljamo otvorene opcije. Ali uglavnom, idemo prvo u Sloveniju negdje na Prvo Sežanu. U Sežanu na ručak i onda za Veneciju. Tako da, javljamo se kad nekdo stignemo. Ljudi, evo nas u outletu. Skims Fendi papuče. Ti si sigurna? Trenerka nije. Ima ista Skims, ali papuče još. Lepe. Lepe, ali čekam čizme. Čizme ne. Malo su mi čizme kao za... Ne znam, ja sam te čizme toliko tražila, nigde nisam odlazila naći. Te su baš dobre. Dobre imaju boje, ja. Jeste zadovoljni, gospođo? Malo smo zadovoljni. Malo je moja kesa, malo njena, delimo je. Tako da idemo dalje. Još uvijek smo u outletu, Anastasija kupuje neki puder, nemam pojma. Još uvijek hotel u Veneciji nismo bukirale, jer nismo sele nigde 2 minuta. Ali sad ćemo ići u kola i to da rešimo. I gubimo se odavde, bukvalno. Radim kol kada dođemo u hotel. Dobro veče iz naše Louis 14. Jako mi sviđa hotel. Sobe, preslatka je sobica, bukvalno sad smo ušli u hotel. I sad ćemo da idemo da prošetamo, da nađemo nešto da pojedemo. Nešto je bilo jako sablasno na putu do ovde. Nikog, žive nigde duše. Nigde žive nema. Duše, nikog na ulicama. Tako da idemo da proverimo da li je to tako i na Trgiću. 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 Ovo si sad rekla kao da smo u turi pa kao idemo na Trgiću. Na Trgiću, bukvalno. Inače, meni nokti još uvek stoje. Kad stavim one kraće koje želim da imam na rukama, ovo su ovi nokti što se lepe inače. Znači, bukvalno izgubim nokat, ne prođe ni 2 sata. Znači, ne daj Bože da se istuširam ili da operem ruke, to je ćao. Sad kada ne želim, jer ne mogu ništa da radim s njima, ne mogu poruku da iskucam, oni kao za krivi klinac stoje. Tako da ću ili da ih počupam ili samo jednostavno ću nastaviti da se nikome da se ne dopisujem. Pa njega. Čekam vas. Mi idemo. Ubeđujemo Anastasiju da se zapotimo put Monaka. Ne, znači mi kad se budemo vraćati, znači to će biti 15 ostavimo dana kola u Milanu. Milanu. Ostavimo kola u Milanu. Od Milana ček, sad ću ja da vidim šta ima ovdje blizu, gdje ima. Možda ima iz Firence voz. Moje omiljene youtuberke. Možda ima voz iz Firence, jer je Firenca 2,5 sata. Da. Sad ćemo da vidimo. Samo ti se zaputiti na taj voz. Sad ćemo da vidimo. Do Firence. Idem da se isposvađam, malo s njom nismo se posvađali ni jedno. Šalim to se. To hvali ti malo dinamike. Hvali mi malo dinamike, ja sam tip koji voli da se svađa. I javljam se kad izađemo iz sobe. Pokazat ću vam hotel, presladak je. Bukvalno je bolje da ne znate na čemu stojite i kako će ova kamera da fljusne dole. Znači, majica mi je prljava. Sutra prva stanica je da se kupe crne jelanke. No, ja nemam ni majicu. Ja ne znam gde sam ja sam krenula na jedan dan. Svi smo krenuli, ali to tako, kad ponesem brdo stvari iz fazona sam ko zna gdje ću da završim, ne završim nigde. A onda kada ponesem ništa, onda se kao ide u Monako. Anyways. Ej, ne ide se nikako u Monako i nemoj da pričaš ljudima toliko. Znači, kesa teža od mene, bukvalno. Da, izvinjavam se na smetnjama u programu. Gledajte kako njoj stoji kamera, ja ću sad da se... Ja imam kompilaciju tvojih slika. Ovo je moja posljednja nemoćalija. Parola, parola, snađi. To je nepotrebno. Znači, nikad veća kutija, kesa, teška. Ovo su jedne od onih čizama koje... Kutija, brate, što je... Da. Ovo su one čizme koje ili nosite na sebi, ili ih ne iznosite iz grada gde živite. Uglavnom, ovo su Martinke od prošle godine kolekcija koju sam ja... Ja sam njih gledala i jurila i nikad nije bilo mog broja. I sad su bile na, ja mislim, 50% off. Tako da, morale su krenuti kući sa mnom, jednostavno... Ovo su bile off? 50%. 50%? Da, sa 980 na 480, na primjer, tako nešto.
Uglavnom, kupila sam crni sako u MSGM-u, ali je ostao u kolima jer smo kao pokušale da... Ti, ja sam uspela, a ti nisi. Anastasija je uspela, Anastasija je došla sa koferčetom, ja to nisam uspela. I uzela sam u MSGM-u ovaj donji deo trenerke. Tako da ne mogu sad ništa da isprobavam. Mislim, kao možda bi mogla i da ga obučem sad. Nebitno. Uglavnom, sad ćemo da vidimo da li ćemo da legnemo ili ćemo da idemo napolje. Anastasija je iz fazona, idem da spavam. Evo, ja sam gotova. Tako da, javljam vam se ako se nešto dogodi, ako ne, vidimo se sutra. Dobro jutro, radni narode iz Venecije. Malo kasnimo sa startom, 12 sati je. Sprijemo se, snijemo TikTokove, zapratite nas ako nas već ne pratite. I idemo u provod, odnosno idemo da istražujemo gdje šta kako. A onda, kasnije, krećemo za... Milano sushi coca, la noća esta loca. Znaš što? Obožavam. Obožavam. Ne, ona je malo, ljudi, malo matora. Ona ima već 30 i kusur. A i dalje me žele! Ljudi, ja vama moram nešto da pustim. Znači, sinac sam tela ovo da snimim i potpuno sam zaboravila. Uglavnom, izlazi meni notifikacija na TikToku, ja ne sam dođem na TikTok, ne vezim sačuvam video. Ne smijem ulaziti. Ne ulazim na TikTok, sve je okej. Okay. Imam sačuvam video, moram da vam pustim. Dečko jedan izbacuje klip na TikToku koji kaže sljedeće. Jedno pitanice, luči sada peba, oj soko, soko, lasko se na ruku. Naravno. Rasplet situacije je sljedeći. Gde je snimak? Evo ga. Oj, zoko, zoko, sam se na roko, jesi odvratna, lepo ti oko. Ljudi, ovaj klip je na TikToku, pogledajte ga obavezno. Uglavnom, ne znamo gde idemo, ne znamo šta radimo. Ja u Veneciji nisam bila 20 godina, ako ne i više. Tako da, pokazat ću vam outfit kada se Anastasija spremi da me snimi. Radimo check-out. Evo, gospodin, nema šta da obuče, ja sam stvarno ponela dve stvari. Ona kao nema šta da obuče, izgleda bolje nego ikad, doslovno, a ti kao nema šta da obučeš. Prljava mi majice, iskreno. Bukvalno sediš i lažiš. Dunja dolazi za Milano, tako da Anita mora hitno da se probudi, da me spakuje i da odnese Dunji makar dva outfita i jednu torbu. Makar. Ne, molimo bar haljine dve. Ne, sve je pod kontrolom. I bar tri majice. Sve je pod kontrolom. Da ne smrdimo kroz grad. Sve je pod kontrolom. I Dunja će poneti isto neke stvari. Tako da, opremljene smo. Javljam vam se kada krenemo, hoću da vam malo pokažem. Ja volim što smo mi krenuli samo na jedan dan do Zagreba. I ja volim to, a me i to omiljeno. Nećemo se više družiti. Hoćemo. Hoćemo, naravno. Ovo mi je, ovo je bik. Ovo je moj dream saputnik za putovanje, gde sve može, sve hoće i uvek ništa izdaciju. Ne može, ništa ne, neće. Pa dobro, ti vozi sama kući ako hoćeš. Nemoj da ideš u Milano. E, nemoj ti meni da pretiš. Nemoj ti meni da pretiš. Maš, baba. Ja, ako sam ja baba, onda si ti. Me to sam sama, to sam sama sebi rekla, iskreno. Ljubimo se. Wow, gospođo. Današnji outfit. Wow, gospođo. Wow, gospođo. Baš sam onako cool. Nisam obučena za Veneciju, ali nema veze. Wow, gospođo. Ovo nam je deo ispred sobe. Bukvalno skroz slatki italijanski fazon. Znači, pravimo kontent za 7 društvenih mreža, platforma i svega. I ovdje ima neka mala slatka baštica koju ćemo sada da idemo da čekiramo. I prelepo, Venecija nije razočarala. Ali moramo naći gotovicu da se vozimo. Našla sam kamericu kao Anastasijinu. Lu-di-lo. Prvo
prosto ne znam kako sam od cijele Venecije završila u Louis Vuittonu, ali Louis V propo nema ništa. Znači, kao da sam ušla u neku staru robnu kuću, bez svetla, si živa? I sve stvari kada su za babe. Not nice. Ne znamo šta se dešava, ali preslo. Stigli smo. Iskreno, mislila sam da je to malo drugačije. Zaboravila sam se kada sam bila. Ali sam tu negde jurila golubove kad sam bila mala. Moje detinjstvo u jednom klipu, bukvalno. Anastasija pred napadom panike od golubova. To je to. That's that. Dočekale smo se sendviča. Preslatko. Bukvalno smo u prvi selena koji smo naletale. Vratili smo se u hotel. Čekamo boat taksi da nas odveze do parkinga. Ja sam se presukla, kupila sam trenerku u Zari i nema toga zašto nisi prala stvari. Nemam gdje da ih perem, nemam šta da obučem. Sve mi je prljavo, tako da šta je tu je. Uglavnom, kupila sam puno kesu stvari u Zari, ali ništa za izlazak, tako da biće pola iz Duninog kofera, pola ovo što mi je poslala Anita, pola šta imamo, snaći ćemo se nekako, nebitno. Ne znam još nigde idemo večeras ni šta radimo u Milanu, ali uglavnom čekamo taksić i krećemo put Milana. Da se odlučila ipak taksijem do parkinga. To je to. Jer smo toliko se pešačili danas. Evo, Anastasija ima intervju za moj. Ubiše me ove čizme. Ubiše me čizme. Ovo je nevjerovatno neudobno. Božo. Dobri vlog. Lepo. Ja sam se makar presukla. Ako ništa dobro. Ja nemam šta, ali lepo. Tako da, pravac garaža. Milano. Pravac garaža, Milano i vidimo se na putu kad tamo. Ne razumijem zašto treperim, ali evo, stigli smo u stan. Anastasija odšla, parkira auto, Dunja kreće s aerodroma. Spremanje, idemo na večeru, idemo u provod. Prelepo stan nam je bukvalno u Duomu, mislim nije u Duomu, ali bukvalno u centru centra smo, tako da fenomenalno. I to je to. O, prestala sam da treperim, strava. Idem da se spremam, da vidim šta mi je Dunja donela, da vidim šta ću da obučem, da popravim ovu šminku koja stoji ceo dan i da vidim šta se dešava generalno na internetu i u svetu, tako da javljam vam se malo kasnije. Ekipa na okupu, našminka, nenamirisane, trepavica, svetlo. Nema već! Fenomenalno, menjalo bi u glavu slepeću. Idemo, 11 sati, otkazale smo rezervaciju, nije nam se svidio restoran i sad idemo da nađemo negdje da jedemo. Ko će nam napraviti hranu u 11 sati? U Italiji, verovatno niko. Pa ako zatrepneš koji put, možda joj hoće. Maybe. Tu majicu. Majicu. E, pa sad snima se već. Da. Trenutno se nalazimo na Duomo trgu u Milanu. Anastasija slika Zoranu. Atmosfera je uzavrala, petak. Opa, idemo, džuskamo. Zorana, uzmi kad ti čovjek nudi.
ljudi. Čudim da te obosimo iz sveće, Zorana, draga, ti nećeš. Viš tako odbijaš? Ti odbijaš prilike. A da igra futbol? Ej, možda bi bila kao... Da repuje. Sad, izvini, popularno je da se repuje. Čekaj, samo ću se sad malo napisati. I onda posle kažu Photoshop ovo ono, vidi kako to izgleda live. E, mogu da ti snimim ceo outfit? Evo ga. E, dosta od mene. Hvala. Možda je bakalar da ne, čekaj, možda ipak ne. Našli smo restoran koji će nam uslužiti hranu. Sa ribom. Ajde zapravo izaberi onda ti, ako si već gurman, da nam olakšaš. Stiže polako. Vince za živce. Novi dan, novi grad. Došli smo ispred Pradine fondacije. Fondazione Prada. Fondazione Prada. Ja sam prvi put ovdje ti. I ja sam. Fantastično, tako da idemo da vidimo što ili bar mislim. Nalazi unutra. Muze vodimo zajedno. Zori sam od njih, zato se zove kao Fondazione Prada, koje su bile mecene pre u Italiji. E, oni sad kao... Jako lepo. Idemo, ajmo. Čekaj. Aha. Ajmo biti slago. Dobro jutro, dobar dan. Došli smo u Fondazione Prada. Ekipa na okupu. Peace out. Ulazimo unutra. I niko kafu nije popio. Mislim, ja kafu ne pijem, ali njih dve griziraju. Anastasija nije popila kafu od kad smo ušli u Italiju. To sam gledala. Rešit ćemo problem. Hoće li nas pustiti svojim kamerama? Što neće? Tako da javljamo se, dan je prelep, 18 stepeni, prelepo. Došli smo da pojedemo nešto, znači tipa najslađi bar ikada. Ne znam kako da vam objasnim i dočaram. Sandviče jedemo, juče smo pojele jedno tri, ali ajmo da uradimo jedan mali taste test. Van odlično. Najbolji mi je bio na pumpi onaj, grill and cheese onaj, kako se zvalo. Ja ga nisam pojela. U, meni je bio još lego. Sveže i pravi, onaj italijanski nema nikakav namaz, nego je samo meso, unutar ovog puter. Ovo je popila je kapu. Joj, sad mogu na kraj sveta. Ja sam... Postale su jako dobre drugarice. Anastasija pozira, Dunja u ulozi fotografa. Ali... Da malo vidite i mene danas. Sjeli smo za bar da popijemo piće. Jako lepo, naručili smo po koktel, tako da... Stiglo pićence. Jedno, drugo, treće. Živjeli. Znači, upali smo u garderobu. Jer, za Boga, tu je bilo najlepše za slikanje, tako da... Tako da, to je trenutna situacija. Ne, ne, najveća štreberka na svetu, bukvalno. Znači... Ona je... Ne
Imam najjači snimak na svetu. Sela smo da jedemo. Evo, kroz Dunjin lens. Krenula je bila prvo da jede, onda se setila da... Da postoji vlog. Evo nas u Lelabu, pravi mi parfem upravo. Koji si uzela? Mače. Daj da pomirišem. Ja sam ovaj uzela. Dobro jutro. Znači, vlog je juče propao, bukvalno. Ne znam što se desilo, ali bukvalno. Anastasija je sinić otišla za Monako, Dunja i ja smo ostale u Milanu. I nas dvije sad lijepo idemo da pojedemo nešto, da Dunja popije kafu, da ja popijem ceđinu, na. I kupila sam nešto jako lijepo juče, ali to ću vam pokazati kasnije, pošto ga ne nosim sad. I bili smo sinoć u Nobu, to sam možda nešto malo snimila i s telefonom, tako da ako jesam, ubacujem vam klip sada. I sad ne znamo, možda idemo sutra kući, a možda ću ja da idem sutra za Monako, vidjet ćemo. Nikad se sa nama ništa ne zna, ali tako je kako je, danas vlogujem više i vodimo sa nama po radnjama. Znači, Zorana, da li možeš da mi ispričaš zašto ne treba da idem unutra u Duomo? Ja bila jednom, znači penješ se, silaziš, staneš na balkončić, uslikaš se, popneš se na drugi balkončić, uslikaš se iz drugog ugla, sve mu dođe. Znači, resto. Stepenice, zidine i balkončić. To je to, ne pojete. Tako da, Zorana vam je ispričala, tako da uštedala mi pare za kartu, faktički. Oni platite piće ili orinašenteo na balkonu, ili u ovom ovdje, valjda se Martini, ne, Campari se zove. Campari, Martini, ili Aperol. Imate predivan pogled, u ovom opalite fenomenalnu sliku i ne morate plaćati. Da, a unutra znači da ponovimo zidine, stepenice i balkončići. To je sve. Dočekala sam moje omiljene sandviče. Ljudi, mi ne svatate, ako ste u Milanu, Rinascenteu, to je to. Jedina stvar zbog koje ja želim dete jesu ove male dizajnerske stvari. Moram nešto drugo da vam pokažem. Ja ovaj outfit kad sam vidjela, doduše bez jakne sa košuljom. Ćao. Znači, želim sina, odmah. Šta mislimo o ovom topu? Naravno da sam zaboravila da vlogujem moje jagode sa šlagom u Markeziju. Ja sam jedna jagoda sa šlagom, tako se baš. Dolce & Gabbana Casa, znači Smeg kolekcija. Ovi šporec je mi jako ti. Da. Inače ovdje imate ove kutije sa panetonima, vina, kremiće. Ja sam uzela ovu roze kutiju. Molim! I evo nas u Rinascenteu. Naravno, plan se razvija dalje i ja idem za Monako sutra, tako da... Stay tuned for that. Pokušavamo da nađemo nešto što mogu da obučem u Monako i da slikam, ali za sada nema sreće. Idemo dalje. Sele smo da jedemo sa svim mogućim kesama kao šanerke, tako da... To je to. Dobro jutro, radni narode. Znači, uopšte nemojte da me gledate, jer ja noćas oka nisam sklopila, 7 ujutro je. Imala sam cijelu situaciju sa izlaskom iz garaže, koju ću vam ispričati posle, jer želim da snimam Anastasijinu reakciju dok budem malo prepričavala, znači neću mi poslati ni voice ni poruku što se sve izdešavalo. Uglavnom, ja evo vozim manuelni, nisam vozila manuelni 100 godina, tako da bit će vesel put do Monaka 3 sata i 30 minuta, ali evo snalazim se koliko toliko, nisam zaboravila, to je ono kako kažu kad jednom naučiš, zauvek znaš. Tako da, ako ne znate voziti manuelni, obavezno naučite jer ne znate kada će vam trebati. Uglavnom, ja
idem da se snalazim, da ne bi smo došli do nekog problema, pa vam se javljam malo kasnije. Znači, što se manje vidimo, to bolje. Međutim, Anastasija jako želi da sazna u koje sam ja probleme upala jutro, zahvaljujući njoj. Žena me zove i kaže, imam problem... Ne, ona me ne zove. Ja sam već bila na ulazu u jebeni Monako kad sam te nazvala. Evo, ja sad ovako ću da sednem u ovu stolicu za pesanje. Slušam. Problematiku. Ništa. Znači, moja problematika je što sam ja ostavila moj pasoš kod tebe. To nije... I krenula u drugu državu. Niko te ništa nije pitao. Sve što sam imala policiju i vojsku ispred voza. Dobro. Lepo. I sad ovako. Ajde. Ja kažem gde se parkirala auto sinoć, ona mi šalje kartu, parking karticu. Da bi mogla da dođem. Da bi ja mogla da izađem. Znači, 6 sati ujutru, ja oka nisam sklopila, boli me noga, ćopam. To je već tvoj problem. Ulazim u garažu. Dobro. Gledam onu mašinu, na mašini nema, znači, ni lost kartica, ni ništa. Rekao, dobro, pogledam ja u kućici nema nikoga. Ja rekao, dobro, siđem ja dole po auto. Pri tome, ostavila sve stvari u hodniku dole u zgradi i samo da mogu da se parkiram sa sva 4 i da ubacim sve stvari, jer imamo 777 kesa. Dobro, ja i dalje ne vidim tu problem. Dobro, ajde. Penjem, ne, ulazim ja u auto, gospođica, nema da kaže imaš ključ dole, zaglavit će ti se volan. Nema da kaže da nje na auto je ručna u 3 pizde lepe materine. I ona nije znala što je jedan dos ključa. Ne, ja prvo, znači, ne mogu ruču da nađem. Posle 3, ne dometa u garaži. Penjem se malo gore, ne bi li nabavila domet, zovem Dunju, ja kažem Dunja, automat, manuelni Mercedes, stariji model, gde je jebena ručna? Uvek je ispod. Kaže Dunja, ispod ti je dole, negde s leve strane. Ja kažem, dobro, vraćam se ja dole. Ulazim u auto, nađem ja ručnu, kako sam ja podigla ručnu, bacila u prvu. Ne možda. Ovo je krevo, ali ono si isparkirao pola metra i vola neće ni levo ni desno. Ja koja sam iz fazona, okej, znači nemam domet u garaži, ne mogu to da ga ostavim, ne mogu ništa. Ali ja i dalje ne mogu da izađem sa parkinga kako god da okrećem. Ja što nisam sretila sve na kakvom zemlju. Naravno, i ja kao, okej, ne veze, provaz nekako, ja, znači... A bilo se u neki ključ. Padne mi na pamet, nebitno, krenem ja ka gore, ovih i dalje nema u kućici, dolazi neki lik, ja mu pokazujem parking karticu, ne razume engleski jednu jedinu reč. Ja mu pokazujem parking karticu, kaže, pa dobro, gde je kartica? Ja kažem, u Monaku. A on kao... Computer not working! Ja kažem, to nije moj problem, druže! On kaže, no working, 10 minutes! Ja kažem, šta bre, 10 minuta, znači na oči ne vidim, teraj se u pizdu materinu! Kolik! Sad će on neko, zove on nekoga, nervoza, naravno kolegi nema ni na mapi. I on meni kao, ok, let me see. I sad on kao gleda i kao, 3 days! Ja kažem, da. 50 euro, ja kažem dobro i sad dajem mu karticu, a no card machine not working. Druže, to opet nije moj jebeni problem što tebi ne radi ni kompjuter, ni mašina, ni znači ništa. ATM, ja kažem kakav ATM, bote, upstairs. I sad pola tu na italijanskom, pola na nekom kvazi engleskom, nebitno, ja se popnem gore onako čopava. A što čopaš na isi? Ne znam. Nešto se desilo. Ja se popnem gore, ne možeš, ona banka što kao pritisneš dugme, ne možeš da uđeš unutra. Ja se vraćam dole, ja kažem it's not working. I on se sad tu iznervira i kao nešto krene se dere i kao demonstrativno sad on kreće gore da on upotrebi svoju karticu, da on kao otvori vrata sa svojom karticom, kao ja sam totalni debil. I sad to je, znači, garaža, izlazi se ovde iz garaže i sad je ovako ceo blok okolo, gde on kako je provalio da ne može da uđe, on kreće da maršira, razumeš, i kreće da se ovako vrti u krug, ne bi li našao drugi automat. To sad sve traje. Čekaj, znači ti sad s njim šetaš Milanom i daži te... Ja sad šetam Milanom u krug oko te jebene zgrade i mi sad kao tražimo taj automat. I nađemo mi automat i ja podignem pare i siđem dole i mislim, zove sam
i ti, i kartica, i zeder. Ja sam zaborav, ja inače to ne zaključavam, ja sam ga sad prvi put zaključao, sad ja sam kog vremena. Znači, Nica spavala, čopava, ovaj me ne razume ništa. Ja, vidi, dobro nisam probala i koliko sebe... Koliko je to ukupno? Pola sata minimum. Minimum. Pa dobro, došla si, jesi vidjela pogled, lepo je. Kaže Ognjen da ti nisi za javnost, nije ni moj faz za javnost. Ali mi jako volimo naše pse koji nisu za javnost. To isti. Ljudi, Anastasija će nas zapaliti, ja sam prespavala ceo dan. Ognjen i ja smo je izbacili napolje da ide da animira druga našeg. A mi se oblačimo, ličimo na ispljuvak i on i ja, znači... Jako strašno. Ubacit ću vam sliku kako su njih dvoje krenuli da idu, nije se desilo. Ali, neće nas nigde pustiti, ali bojimo skurac. Ajmo. Naš čan, stani. Šta je sad? Koji pizdu? Neke barberke koje mogu da izvode kroz. Imaš li? Ne, ljudi. Paralelni univerzum. Ne, neke rinkovani šaro. Nisu kao i kao da smo bili u poplavi, jel? Da. I ogle čarab. Ognjene, ja vrati se u one farmerke s mesta. Ne. Javljam vam se. Ne znam kad, nećemo nikad izaći odavde. Od hrane se desilo ovo. Tužno. Ja kad snimim. Moja profesorica sa Sorbone omiljena. Orkestra. Ljudi, vi ne shvatate kako su oni izgledali zajedno. Kraj. Ajde, besna je. Dobro, slušamo. Šta radim? Zašto se snimaš? To ti neprijatno. Mogu da krenem da jedem od vas što slikate ovu kranu? Jeli? Sreća. Živeli. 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 Pijana je, to je to. Gotova je. Hoće se koji... espresso martini. Ali ja želim dog. No, okay. Samo sekundu, nešto mi je... Nimi se... Dungo. Seralo? Macchiato, espresso macchiato. Macchiato, grazie. Od David Parmeri. Zoran, upalila sam kameru. Reci nešto. Zatrši se. Ćao svima. Zorana lepo, bukvalno nije reprezentativno, vidimo odavde. Što je da radim? Ništa, samo... Be real. Sad snimam. A mogu zoomiram dok snimam. Pomeri ruke. Pomeri ruke. Pre. Opa, evo ga, ide, ali je spor zoom jebote. A može i ručno? Što mi ne kaže? Ti imaš aparat. Ti to meni nikad nisi rekla isto. Hipster, ti bi trebao da znaš. Ne. Te bilo ovo veliko. Aha, dobro. Sve to je to, pa nema ovo. Ajde, nema, plačeš. Mami, vidi, gledaj ovo. Ovo je cigara, gdje je ovo djevote? Ovo je cigara? Kad zamota. Stani, ja moram, da se odličim, da se odličim. Stani, mali markarčić, ono nesretnika. Bukvalno, gledaj. Da, lično markarčić, da. Ukradu snimi za vlog. Vidi, na markarčiće, da. Isti. Kada ti pađe? I evo nam ga pogled sa terase. Ljudi. Mi više nemamo šta da obučemo, ali bukvalno, tako da... idemo da ručamo, malo smo se zapili sinoć, bilo je jako lepo i javljam vam se kada dođemo na plažu. Moderna vožnja kolima. Ne, ja nemam tolike ruke. Mislim da ti ne vidiš šta se ovde dešava. Znači nema mesta, nema mesta. Anastasija, gospođa, kao ja imam duge noge, da, ja ću napred. Šta si ti lepa? 5 gradova, 5 fakulteta. Gospođa, lepa brena, kupernja, kao da sutra ne postoji, kao da ne. Ne vidite me, ne znam koliko me vidite, ali malo duo jako vetre. Lepo. Prelepo, ali nam duo vetrino. Marmurno, lepo. Prelepo, ali ja nisam marmurna, to najče. Snimaš me ovako, dobro. Pa namet.
Laže da je nije mamurna, pošto je mamurna. Popila je, sad ću da vam kažem, ovo je gospođa koja najviše miješa pića. Mamurna, ja. Mamurna. Ti ja sam živa. Znači, ti si pila vino, fashion fruit onaj. Pa si pila, u gazinu. Tekilu. I fashion fruit. I pe... A šta ti se popila? Pa, ja sam sa, isto imam tri. Pa onda kako ja najviše mešam pića, ako si ti mešala i za Sašu Matića i sinoć? Lep dan danas. Preko možete da vidite, ali dvoje ljudi se... Dvoje ljudi se... Ne dam, baš ne dam, baš se bavio vero. Evo ti gore. Really? To namerno radiš. Stvarno nije u redu, stvarno. Došli smo u Nicu. Jo, ja sam i dalje... Hladno, jako je hladno, stvarno. Smrznuta radnica sam danas. Tako je, kako je. Ovdje bih probala neki džemper i... Pa da, više da je nađem u džepu. Šta? Ovo je neki znak. Treba kupiš nešto u radnici. Pradicu. Neki ne, to je znak advisor. Da Logi treba kupiš nešto u pradicu. Da vidim Logi. Da vidimo. Ovo je neki običan džemper. Da, jako ti to treba. Jako mi treba. Jako ti to treba. Jako mi to treba. Ja sam za. Jako dobar. Baš mi je dobar, baš da. I ja. Ljudi, ne. Ima li dalje od da te posere ptica po... Meni danas ptica slomila tanjir. A to je sreća. Ptica mi slomila tanjir danas. I to se desilo. E, ljudi, znači, došli smo u raj. Idem da vidim šta ima, pa vam se javim. Ljudi, vlog iz Monaka potpuno propao, nemamo 3 minuta kontenta. To je već tvoj problem. A ti imaš, jel? Ja imam, šta ja ti? Sam snimala i radila. Šta si ti snimala? Nisi... Ova žena radi. Nisi ponela kameru od 100 kila nigde van iz ovog Ova stana. Ova žena dobro zna koliko su 2 i 2. Uglavnom, da se oprostimo od prelepog pogleda. Do neke dalje situacije. Eto nas! Završili u Rumuniji, u Bukureštu. Jako lepo, jako tužno. Pa moramo mi da idemo. Da. Anastasija me tera odavde kao da ja ne znam, ono, gori joj pod nogama životno da se vrati kući. Dešu, ti ćeš jako da mi fališ, ti si jako sladak. Praviš razliku između pasa i dužno. Da, to sam ja kao majka. Dečak. Znači ovako. Ne automobil, nego seli smo... Bilo gde. Ne, seli smo u kafić u Beograd na čaj, nećemo sesti. Znači neću sesti. Trenutno šta se dešava, ja tražim along the route Zaru, jer... Imaš da kažeš nešto? Ćemo prespavati u Zagrebu jer imamo 15 sati do Beograda! I nećemo mi sad prespavati u Zagrebu, ne daj Bože! Dobro, ali kao srede, ako već spavamo, što ne bismo... Što ne bismo izašli, naravno. Ali mi sad moramo da nađemo Zaru, ne bili smo naši nešto da obučemo. Tako da... Ti se zove ceo vlog. Kuburimo sa stvarima. Pa zato što smo krenule ni sa čim. Više ne idem ni na piće s tobom bez laptopa i punjača. Ja ne idem sa tobom, ne bez nečega. Ja sa tobom ne idem uopšte nigde više. A možeš da objasniš obrazloženje, pošto će ljudi misliti da sam prenaporna i da ne ideš za to. Ne, problem je što smo obe prelagane i nemam onaj... Nemam ono majčinsko neko da mi kaže, e sad stvarno je dosta, nego ona budala veća od mene i kaže, ajmo, išti. I mi završimo u Monaku 15 sati od kuće. 15 sati od kuće, završimo sa dvoje gaća. I to je to. To je to, šta se radi? Uglavnom, idem da googlam gde je Zara i da vidim, ne znam zašto ova koja mi baš odgovara je Zara Home, kao, neće da može. Padova nam je na putu, ka Padova bi mogla da ima Zaru. Idem, sad vratit ću se. Ljudi, mi završili smo u Veroni, nijotkuda, bukvalno. Kao, našli smo taj tržni centar Zara na Musput, super, i kao, pa ne možemo ući u Veronu i da ne odemo do Julije. Sisu, ja je nikad nisam pipnula, ona kaže da se nje ispunila želja. Meni se ispunila prošli put želja. Tako da mi sad idemo do Julije. Greota. Vidi, ako nas je put naveo, to je neki znak i znak koji pored puta se gledaju. Moraju se poštovati, tako da mi, eto, dođo smo u Veronu. Prelepo. Mi sad kao treba da idemo, ja mislim, tamo.
A znači da sam ja trebala u drugu traku da idem. Pa dobro, ti samo kreni tamo. Kao samo vup, vup. Wop, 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 ja, whip eyes. Koje je to serije filma ja nečega? Mala, ja nisam gledala da, te tvoje serije. Da, ti to ne znaš ništa. Tako da, javljamo vam se kad se parkiramo negde, prezanimljivo, ali brzo nam ide. Nismo... Ne, meni nešto prebrzo prošlo. Prebrzo, ovih, kao nerealno. Jedna polovina. 4 sata se vozim. 4? Ne malo više. Jače. Malo jače. Malo jače, oko 12 pokrenula. Topiška. Topiškica. Evo kapija usred grada. A ovo se i dalje nije skinulo sa šoferke. Znači, ne znam kako ti pomognem. Ne znam. U svakom ide u migovance. Ljudi, Verona prelepa i prazna. I nema nikog, da? Znači, našli smo parking bukvalno 100 metara od Julije. Tako da, outfiti su nam... Aj, pokaži se, molim te. Znači, o... Nisam ni ja. Nije do stvari. Jao, jao, jao. Mi stigle. Mi stigle. Ja bi jako sad... Kad bi nam neko sad rekao šta treba da uradimo, išla zamisli želju da... Treba kao nekima, imaš da li koliko puta potrljaš, ne potrljaš, ja se nesam. Jebi ga sad. Ja gledamo šta ljudi rade, stani. Pa ništa, stigli se ćemo kao da je Madonna živa. Hoću ja da sam. Evo ljudi, Breskovica ima novog dečka. Željko i Dunja. I Dunja moja izgleda, ima nekog Željka, šta još ima? Čekaj da vidim. Ima neko Z, da vidim s kim sam ja. Zašto nemamo kao da se vidimo baš nikad? Jo, jako je hladno. Dede, ja vama nju nisam ni pokazala, Alena je tamo. Brzinski smo se uslikale. Pomazila sisicu. I kao to je to, evo da vam pokažem malo Verone, ajme usnimi bukvalno kao da bude da sam bila. Evo je Verona, evo je i Zou Veroni. E, to je to, znači imamo fotelino dokaz, možemo... Idemo dalje. Možemo u Zaru i u McDonald's i u WC. Jel danas radiš za DHL ili kako to? Danas imamo na styling ovo, jer tako moje. Smo u mogućnosti. Zato što ovo nije moje, ovo nije moje, majica ispod ovog nije moja, ovo je jedino moje i prljavo je, tako da, sve do karaktera. Tako da, mi smo stigli u Zagreb. Jo, pa ja ne mogu da nosim opet tvoje papuče. Pa ti, ja sam ti tvoje papuče. Došli smo kod Marka Vuletića u stan. Jedan veliki pozdrav za Marka i mnogo mu hvala. Zdaj seđaš ovom momentu. Neću, druže. Ne mi praviš sranja u životu. To je moja specijalnost. Aj, samo ti uskoči. Čekajte da ja nađem svoju jaknu i javljam vam se. Aftermath naše posete Markovom stanu. Moje patike kao da su živjele jedan lep život u ratu. I tu su nam stvari i mi odosmo. Si okej? Okay? Odlično. Super, ja nisam. Samo da vam pokažem ovaj šverc komerc. Kad vas pitaju da li imamo nešto da prijavimo, nemamo. Nemamo ništa. Nemamo ništa. Jako delo je drugačije. Ovo? Ovo su krpice. Krpice.